Hladni zimski dani su pravi neprijatelj za sve napuštene kučiće i mačiće na teritoriji Beograda, ali i cele Srbije. Zahvaljujući ljudima dobre volje, nekoliko napuštenih životinja je na više lokacija u Beogradu uspelo da nađe svoje sklonište u specijalno napravljenim kućicama za napuštene životinje. Ana Kojić je ovu akciju pokrenula sasvim spontano u želji da pomogne psima koje je redovno sretala na putu do svoje kuće. Sve je počelo od samo 2 kućice da bi se kasnije cijela akcija proširila na nekoliko lokacija u Beogradu. Međutim, odjednom je počelo da stiže dosta materijala, ljudi su se javljali, obično nekad renoviraju stan ili nešto, ostane im neki stari ormar koji im ne treba i javili su se da poklone u ove humanitarne svrhe. Do sada je napravljeno i postavljeno širom grada već preko 40 kućica. Oni su namenjene gradskim psima, dakle ti psi su svi sterilisani, vakcinisani, čipovani i imaju status gradskog psa. Ona zajedno sa svojim drugom Borisom pravi kućice i brine o napuštenim psima. Nije lako jer je hrana skupa, ali se nađu ljudi dobre volje koji im pomognu. Kada smo počeli da postavljamo, bilo je još toplo vreme i onda prvih nekoliko dana nisu počeli da ih koriste odmah. Onako su obilazili oko njih, zagledali, njuškali, nisu znali šta je to, neki nikada nisu videli kućicu. Međutim, sa dolaskom hladnog vremena već vidimo da su se uselili, lepo se onako greju unutra, često uđu po dvoje pa se ušuškaju i lepo greju jedan drugog, tako da kad vidim takvu scenu baš mi je onako puno srce i daje snagu da se ova akcija proširi i nastavi dalje. Akcija je podržana od Evropske inicijative 17. Ovo je udruženje koje se bavi zaštitom uličnih pasa. Po našem zakonu o dobrobiti životinja svaki pas ima pravo na sklonište od atmosferskih prilika. To znači da svako ima pravo bar na to osnovno na kućicu. Mi na svaku kućicu postavimo obaveštenje da je kućica vlasništvo tog udruženja, da je krađa i uništavanje krivično delo, postoji kontakt telefon za sve informacije ko ima bilo kako pitanje može se obratiti u udruženje. Iako su kućice zaštićene, dešavalo se da nestanu sa lokacije, ali oni nastavljaju dalje. Podrška i interesovanje cijelog grada. Zaista je dosta ljudi zvalo da kaže da je u njihovom komšiluku potrebno tako nešto za njihove ulične pse, što me s jedne strane vrlo obradovalo. Drago mi je da ima još toliko humanih ljudi koji opet isto tako neće da okrenu glavu kad vide nezbrinutu životinju, nego će pokušati da im pomognu, a s druge strane vrlo rastužuje jer ste onda svesni koliko je zapravo napuštenih životinja. Zaista je broj ogroman i tim povodom apelujem na naše drage i humane sugrađane da otvore svoje srce i svoje domove baš za jednu od napuštenih životinja. Ana se trudi da pomogne napuštenim psima, dok joj je želja da svima pronađe dom kako svoj život ne bi proveli na ulici.